Dobar dan želim svima. Došle su na red i Daliborove ćufte u paradajz sosu. Naravno, ćufte idu sa pire krompirom, najbolje po meni, tako da to dvoje nećemo deliti danas. I idemo korak po korak da pripremimo ovo veoma jednostavno, ali veoma ukusno naše tradicionalno jelo. Vidimo se, drugari. Znači, ja imam, drugari, ovde, pa za meni i Natašu je ovo i previše, ovdje ima nekih 600 grama mesa. Sada pravim meru na 800 ili na kilogram, zaista je mnogo. Znači, ovdje ima oko 600 grama mlevenog mesa. Ovdje sam isekao jednu veću glavicu luka i nju ću da prebacim odmah ovdje u mleveno meso. Znači, trebamo dobro da izmešamo luk, meso. Ja pravim po ovako nekom receptu. Znači, ide luk i meso. Prvo ubacujemo unutra, možete i ne morate, malo peršinovog lista. Ja volim svežeg zbog ukusa. Isjeći ćemo malo svežeg peršuna. Brzinski ide sve, znači lak je recept. I naravno, ovo je naše tradicionalno jelo. Ja ove ćufte u paradajz sosu zaista nisam jeo dugo, ali sam odrastao na ovoj hrani. Znači, dodali smo jednu veću glavicu luka, malo peršuna, ovo meso, ovdje imam jednu supenu kašiku prezle, nju ću dodam odmah unutra. Znači, ovdje imam jednu kafenu kašičicu soli, znači bibera po želji, evo ja ću ovako, praška za pecivo, pola kašikice. Imam ovdje 2 čena luka, ali sam ih već otvorio. Ja uvek iz njih izvadim ovu srž. Zašto? Zato što je gotovo nemoguće da organizam svari ovo. Znači, zaista je teško za stomak i verujte mi da je bolje bez toga. Ništa, stavljamo 2 čena unutra i njih ćemo da ispucamo. Ako ide možda na 800 grama mesa, malo više možete staviti i 3, ali na ovu meru je, mislim da je ovo zaista dosta. Znači, ovdje ide na ovu smesu jedno jaje. I ide, malo ja stavim muskata po želji, možete znači staviti muskatnog oraha do vas i ako volite, ja zaista volim i mi volimo, ja i supruga, tako da ću preći 10-ak puta na ovoj maloj rendici. I kasnije ću možda muskat da dodam i u sos od paradajza kad se bude to sve kuvalo. Tako da nema šta, ovo je to. Neko uzme rukavicu, možete kako hoćete, ja neću. To ću sve da zamesim dobro. I onda ćemo da se vratimo nazad da oblikujemo ćufte koje ćemo uvaljati u prezlu i onda ćemo ih kratko propržiti na ulju, ali ne na jakom ulju, pošto nam to ulje treba posle da u istom tom tiganju pravimo sos i tu ćemo spustiti ćufte ponovno unutra. Znači, kad sam s mesom ovako malo zamesio, dodat ću ovdje još, trebala bi jedna kafena kašičica paprike ove mlevene, ali ja imam ovu dobru baš iz bezdana, ne znam, mislim da je i, možda i mnogo da stavim puno. I ništa, sad ću da pređem ovo još jednom sa alevom, da pređemo ovo još jednom sa mlevenom paprikom, da se to sve dobro sjedini. Ide brzo ovo, znači zaista je lagan recept. A jedino je do vas od kombinacije šta želite da ubacite unutra od začina. To je to, zamesili smo smesu i
idemo da oblikujemo ćufte i bacamo se na tiganj. Ništa, evo nas nazad. Sad ćufte, ko kakve voli da pravi zaista, neko pravi veće, neko manje. Ja volim da su one onako manje, da nisu baš ko teniske lopte, što bi rekli. I ništa, samo ćemo da ih u prezlu uvaljamo i da ih poređamo pored da čekaju. Ništa, sve ćemo ih oblikovati, gledat ćemo da su približno iste veličine i to je to. Ništa, idem da sve odradim i vratit ćemo se nazad. Evo nas nazad, ćufte sam, što bi rekli, formirao, uvaljao u prezlu. Isekao sam još jednu glavicu, manju glavicu luka, dok se vamo ugreo sam tiganj, evo sipao sam ulje za koji čas ću peći. I kasnije će mi trebati, znači prvo ću ćufte pomalo 2-3 minuta sa svih strana da ih zapečem. Vraćam ih nazad na ovaj isti tanjir. Uzimam ovu manju glavicu, nju ću onda da dinstam, dodajem kašiku, jednu punu supenu brašna. Na to ću da dodam 4 deci paradajz soka i treba će mi na ovaj paradajz, ja mislim, jedno 7-8 decilitara vode. Naravno, ubacit ću 3 lovora lista, 3 puta i Bog pomaže, što kažemo, 3 lovora. Opet ću dodati malo muskata i so i biber po želji, po ukusu. I dodat ću jednu kašiku soja sosa unutra. To je to. Kad ispečemo ove ćufte, kad ih izvadim nazad u tanjir i krenem da spremam ovaj sos i vratim ćufte u sos da se krčka jedno 30-40 minuta, tada ću da pravim i pire i taman će to da bude u isto vreme, što bi rekli, da pogodimo tajming. Idemo da spremamo sve ovo. Ja ću ćufte polako sada da spuštam, da vidim prvo jednu po jednu kakva je temperatura ulja. To je dobro. Spustimo malo i možda i jača, ali kad spustimo par ćufti, temperatura će naravno da padne. Imamo ovdje jednu manju, tam je posljednja od smese što mi je ostala. Evo je. Eto, to je to. Sve su stale. I ništa, vratit ćemo ih posle na isti tanjir, samo da prebacim tanjir, neka stoji ovdje. Ništa, po 2 minuta, 3 da okrenemo na jednu i na drugu stranu. Ne jaku temperaturu, čisto da dobiju film i vadimo nazad. Ja sam ih malo 2 minuta bukvalno s jedne strane, da dobiju malo film. Evo sad ću 2 minuta s druge strane, 2-3 i za mene je to, što tiče toga, dovoljno. Malo ih zapeći, samo je dovoljno. Meni je danas idealno da snimam ovaj video. Dragan je u vrtiću, Nataša danas radi iz kancelarije, ne radi od kuće i Dragan je postao malo puzi i ne može od njega ni da se snima, pa tako da je sad idealno kad sam kući sam. Dok njih dvoje ne dođu, tamo će sve bude spremno, pa da se ruče, što bi rekli.
Da, što se mene tiče, to je to. Samo kako da ih vadim zbog ulja i evo, ako ćemo s ovom, možda je lakše. Za mene je to to. Izvadit ćemo ćufte na tanjir. Sad kad sam izvadio ćufte iz ulja, sklonio sam tiganj na stranu malo da se ovo ulje prohladi, pošto prvo ne treba mi svo ulje, pa ću jedan deo da prospem u jednu činicu. Ostavit ću samo malo manje mi treba za ovaj sos. A druga stvar da se malo ulje prohladi, zato što ću pre nego što budem dinstao ovu drugu glavicu luka da dodam malo vode. Zato što mi treba voda, prvo luk ću lepše da izdinstam sa uljem i vodom, a kasnije kada budem pravio sos, budem dodao kašiku brašna unutra. Znači to brašno će, ako ga u luku budem pravio, on će onako se zgrudva, a ako ga budem sa uljem i vodom radio, onako će da zapeni, onako da onaj pravi balončić, onako da se svo rasprši. To mi je idealno. Kad dodam paradajz unutra, bit će baš onako kako budem želeo da napravim. To je razlog zašto sam sada sklonio tiganj na stranu da se ulje malo ohladi, inače kad bi dodao vodu, znate šta bi bilo, to bi puklo sve odmah. Tako da to je sljedeći korak. Smanjim malo vatru. Meni je to ok, čim postane staklenast. Dodajemo jednu supenu kašiku brašna. Promešamo sve to, smanjimo malo čim ono krene pomalo da baca tu penu, kako vidite gore te mehuriće, to je spremno da se doda paradajz. Dodat ćemo 4 decilitra ovog gustog. Imam neki italijanski, da imam domaći iz Bačke od moje mame, taj je najbolji. Ali nema više. Dodajemo ovaj paradajz i imamo ovdje u bokalu 8 decilitra mlake vode. Nju ću odmah da dodajem postepeno da se ovo baš zgušnjava, što bi rekli, dobro. Da bi ovo razbio, uzet ću ovu žicu. I sa njom ću malo da, mislim da će trebati jedno 8 deci vode. Dodao sam nekih pola litra sada, spustit ću ćufte unutra, ispraću malo u stvari ovaj bokalčić od paradajza ovdje sa pola deci, njemu je ostalo dosta onako po zidovima. Sada dodajemo 3 lovara, što kažemo, možete bez lovara, možete sa lovarom. Ja volim lovorov list, 3 puta i Bog pomaže. Idemo malo bibera. Po želji soli isto, do vas je kakav ukus volite, to možete i kasnije da sve iznivelišete. Ja ću dodati sad opet malo muskata unutra u moj sos. Tako, otprilike, ništa preterano. I posljednje što ću da dodam je soja sos. Ide kafena kašica, znači pola ove. Evo ovako. Ne više od toga.
promešam sve dobro. Malo da pojačam, da okrene, da, što bi rekli, da baci ključ ponegde i da spustimo ćufte unutra. Ništa, to je to, počelo, evo lagano, vidite da baca ponegde ključ, smanjit ću vamo vatru i spuštam unutra ćuftice. I jedno 30 minuta, 35 minuta će one da se krčkaju. Naravno, s vremena na vreme prođite kašikom ispod njih da slučajno ne bi zalepile, jer ima na njima panir, i okrenite ih eventualno, ali to nije neki posao uraditi par puta. Ja sam ovde dodao, evo sad gledam, ostalo mi je 2 deci vode, znači 6 deci vode sam dodao za ove moje ćufte i vidim da je, što bi rekli, dovoljno, taman kako treba. Smanjit ću na minimum vatru i poklopit ćemo ih 30-35 minuta, za to vreme ću da napravim pire krompir. I posle nekih 30 minuta ćufte su spremne, sos je spreman, idemo da poslužimo. Ovo je, što se mene tiče, gotovo. I drugari, kao što smo rekli, ćufte u paradajz sosu, poslužene sa pire krompirom. Sad ćemo da vidimo kakav im je ukus. To je naše tradicionalno jelo, ja mislim da ga svi spremaju i da su mnogi na njemu i odrasli, ja jesam. Mene vraća u detinjstvo i sećam se kako mi ga je majka spremala za mene, znači ovo bilo moje favorit jelo. Da probamo. Pa da vidimo šta smo spremili. Ja nisam neko ko voli da jede mnogo pire krompira, ali ćufte da. Mogu vam reći, su baš dobre, baš mekane. Što se mene tiče, drugari, to je to za danas, taman. Nataša, ja mislim da je već izašla iz kancelarije, ide da pokupi Dragana i za nekih pola sata ćemo taman da ručamo zajedno. To bi bilo to, vidimo se nekom drugom prilikom. Prijatno i doviđenja. Boga mi su dobre.